Prema rečima našeg sagovornika, tržište je preplavljeno falsifikatima meda, a falsifikatori su toliko vešti da je po izgledu jako teško napraviti razliku između pravog meda i šećernog sirupa. Ipak, postoje načini da kupci provere o kakvom je proizvodu reč, a najsigurnije je kupovati med od poznatih pčelara. Savez pčelarskih organizacija Srbije je pokrenuo jedan standard koji se zove standard dobra pčelarska praksa i, da kažem, učesnici u toj praksi su pčelari koji dobijaju licence. I kada dobiju tu licencu imaju pravo da kupe specijalnu teglu koja se prodaje samo za članove dobre pčelarske prakse i to je jedan od dokaza da je tu pravi med, postoji broj po kome kupac može da vidi čiji je med, ko je sipao i zove se brend Naš med. I to je takođe jedan od garanta da ste kupili pravi med. Kristalizacija pravog meda je uobičajena pojava s tim da se prirodni med ujednačeno kristališe u tegli, dok kod falsifikata šećerni kristali ostaju na dnu. Prirodni med se u vodi teže rastvara od onog kome je dodat industrijski šećer, a zagrevanje takođe može otkriti poreklo. Pravi med se ne karameliše, dok se kod falsifikovanog ubrzo oseti miris pečenog šećera. Još jedan siguran pokazatelj da je med čist jeste blagi, prijatan, slatki ukus za razliku od ukusa zaslađenog proizvoda. Cena meda takođe pokazuje kvalitet. Tegla falsifikata košta oko 500 dinara, dok je kod pčelara za kilogram meda potrebno izdvojiti od 800 do 1000 dinara.